Ćao drugari, pozdrav za celu ekipu Informera. Ajmo da odradimo selfie intervju, da vidimo šta ste postavljali na Instagramu, koja pitanja i na šta ću odgovoriti, a na šta neću. Prvo je konstatacija. Lucifera, obožavam te. Hvala. Šta drugo da kažem? A između ostalog i prva predstava u Odeonu, u Pink Media grupe će se tako zvati, tako da negde ide uz mene. Hvala puno. Drugo pitanje. Kakav ti je emotivni status i pozdrav za Marka? Srećno slobodan. Znači, moj emotivni status je takav. Slobodan sam, sam i uživam u slobodi, uživam u lepoti življenja i svemu onome što to donosi. Sljedeće pitanje je kakvo mišljenje imam o Milanu Miloševiću. Nemam mišljenje o bivšim zaposlenima, zaista. Nema mišljenja nikakvo, niti imam potrebe da imam mišljenje, niti se negde... Nema prostora u mojoj glavi za takve stvari. Onda, koliko ti je teško bilo da razgovaraš se sa drugarima za koje znaš da te lažu, a kao voditelj ne smeš da reaguješ? E, jako teško. Iskreno da ti kažem, jako teško. O tome svedoči moja izgrižena unutrašnja strana obraza, donji deo usne, tako da mnogo puta se ugrizem, zagrizem onako zube, škrgućem zubima negde gde bih uleteo i rekao u stvari šta je istina. Moram da prećutim jer tamo su svi oni da pokažu ono što jesu, ono kakvim jesu, onakvim kakvim jesu i jednostavno negde je glupo da ih navodim da budu bolji ili bilo šta. Oni su baš onakvi kakvim se predstavljaju tamo i to tako treba da ostane. Ako vam nije jasno o čemu pričam, samo pogledajte intervjue u kojima meni jedno pričaju, a vam u kući drugo pričaju, onda meni objašnjavaju taktike kojima će se voditi u nekim situacijama u kojima budu odgovarali Šopićki, Darku i Dušici na pitanja. Idemo dalje. Sljedeće pitanje. Da li si još u zadruzi znao da je Dejan promenio veru i kako to komentarišeš? Znao, u smislu potvrde od strane Dejana, nikada nisam imao potvrdu od Dejana da je to tako, ali negde svakom pametnom je bilo dovoljno jasno sve. Čak imaju i snimci na kojima je Dejan radio abdeste, to sam saznao da se to tako zove kada sam Mensura pitao, tako da to je... Mislim, svakom ko ima grama mozga bilo vrlo jasno. Sad su svi odjednom kao iznenađeni, šokirani i sve ostalo. Mislim, to su apsolutne budalaštine što se mene tiče. Kako komentarišem? Pa komentarisao sam već te neke stvari. Svako ima pravo da veruje u šta hoće, da veruje u šta želi ili da ne veruje ni u šta. Tako da je to apsolutno legitimno pravo svakog pojedinca koji negde želi to. To što želi, mislim, može da veruje u kog hoće Boga, može da bude neverujući, može da veruje u energiju, može da veruje u karmu. Te stvari mene ne interesuju, tako da ne delim ljude ni po kakvim veroispovestima, opredeljenjima, seksualnim, boji kože i svem ostalom. Apsolutno me baš briga. Sve i da mi je dao potvrdu da jeste ili nije promenio veru kod mene, moje ponašanje bi bilo apsolutno isto prema njemu, jer... To me ne zanima. A sad da podležem tom nekom trendu napadanja, sad ćemo svi da ga napadnemo jer je to popularno, bit ćemo veći Srbi, Hrvati, Slovenci, Makedonci, samo zbog toga, ne mislim. Ne mislim ni oni koji se predstavljaju kao verujući da su neki baš reprezentativni primjerci onoga što predstavljaju. Idemo sledeće. Mišljenje o Anđelu Rankoviću, ali iskreno, onako kako samo ti znaš. Pa ni o Anđelu Rankoviću ne mislim. Ali ono što mogu da kažem je da on jadan možda i nije loš momak, ali se pogubio i mislim da okolnostima u kojima živi, boravi, bitiše, prave od njega nešto što nije. Eto, to je sve što mogu da kažem. Nemam neko pretarano ni ružno mišljenje, a i ni neko pretarano lepo. Mislim, posle svega mnogo je prošlo.
Sljedeće pitanje je da li su se Stefan i Šopićka pomirili, šta misliš o njima, pozdrav. Pomirili u kom smislu, ljubavnom? Ne, ali kao prijatelji, drug, drugarice, sad koliko tu može biti prijateljstvo, to je sad opet predmet rasprave, ali koliko mogu, dobri su, to znam, dobar sam i sa Stefanom, dobar sam i sa Ivanom, tako da nema mi mir. Tako da, što se mene tiče, i njima svu sreću želim, i meni su oni super, i volim i jedno i drugo. Da li misliš da je za Anabelu i Lunu zadruga bio samo reality ili dogovor koji je izmakao kontroli? Ne mislim da je bio reality, ne mislim da je bio nikakav dogovor. Mislim da je to prava slika njihovog života i svega onoga što oni jesu. Sljedeće je, zbog čega ili koga uporno pljuješ Kiju, zašto sada podržavaš Lobu, a pre si Kiju? Pa jednostavno, mišljenja ljudi kojima predočiš neke stvari i kada vidiš neke stvari se menjaju. To je apsolutno normalna stvar i ne možemo mi misliti isto. Sad dajem glup primjer osobi koja ti kaže super si ili ti kaže mrš majmune. Tako da neke stvari su se promenile, ne sviđaju mi se zloupotreba nečijeg života nakon zadruge i svega onoga što se izdešavalo u zadruzi zarad sopstvenog marketinga koji ti ničemu ne služi jer ti nikakva pesma nije prošla, ništa ti nije prošlo, eventualno za prodavanje nekog donjeg veša. Tako da to je negde promenilo moje mišljenje i poznanstvo sa Slobom Radanovićem i sa Jelenom, za koje mislim, kada sam ih upoznao i kada sam porazgovarao sa njima, da su jako dobri ljudi. Tako da to je ono što je uticalo negde na promenu mog mišljenja. A što se Lobe tiče, nisam ga ja nešto preterano ni pljuvao, iako smatram da je u tim trenucima bio glavni krivac za neka dešavanja, nikada ga nisam mogao apsolutno optužiti za tako nešto, već samo jednu od tih strana. Tako je kako je, šta da mu radim. Ne njemu, nego njima. Sljedeće je, zašto si toliko blag prema Mariji Kulić, a ona je javno sve loše za tebe rekla? Zato što sam voditelj. Zato što nisam učesnik i zato što sam voditelj i zato što ne mogu kao voditelj da se obratim njima njihovim jezikom. Kao učesnik sam mogao i to sam radio. Kao voditelj ne mogu na taj način da im se obratim iz razloga što sam neko ko predstavlja u tom trenutku produkciju i prosto moj stav u tim nekim trenucima i moji lični konflikti nisu lični konflikti ni konflikti produkcije. Tako da to je ono što imam da kažem vezano za Mariju Kulić, a svakome na svoj obraz ono što priča. Mada mislim da tu karma nekako bolje odradi stvari. U nekom trenutku je rekla da se nešto mene moja porodica odrekla, koja je evo i sada kod mene ovde u Beogradu, proslavljamo praznike. A posle toga se desila situacija u kojoj se ona našla u situaciji roditelja od kog se dete odreklo i to javno na televiziji. A nekada, nisam siguran sada, je po zakonu bilo da kada se javno odrekneš nekoga, pa čak i preko novina, da i to ima i zakonsku formu. Tako da ne znam šta je sad u tom pozivu, šta je sada i koja je forma sada, nekada je tako bilo. Čula sam da Ceca obožava da gleda zadrugu, znaš li ko je njen favorit i da li gotivi Miljanu? E pa, o Cecinim stavovima vezano za zadrugu i učesnike svakako neću pričati, jer ne mogu da pričam o stavovima i ponašanju i načinu razmišljanja svojih prijatelja sa kojima o tome privatno razgovaram. Tako da gleda i umemo poprilično da komentarišemo, čak i da se čujemo od 1 pa do 3, da pričamo dok nam je upaljena zadruga i da negde iskomentarišemo to, a negde nešto privatno. Tako da gleda kao i sav narod i cela nacija, ceo Balkan. Tako da ni Ceca kao najveća zvezda svih vremena nije isključena iz svakodnevnih dešavanja. Sljedeće pitanje je, sa kim Miljana treba da bude, da li je Zola pravi čovjek za nju, znaš li da imitiraš Miljanu? Ne znam, ne znam da imitiram Miljanu. Da li je Zola pravi čovjek za nju ili nije pravi čovjek za nju, ja nekako ne mogu da komentarišem previše, to ponovo ponavljam zato što nisam učesnik već voditelj, ali svaki je pravi sa kim se osjećaš srećnim. Tako da ako se Miljana osjeća srećno, zadovoljno, ispunjeno sa Zolom,
onda jeste pravi. Ako ne, onda nije tako. Tako da, to je sve što mogu da kažem. Koga bi voleo da vidiš u zadruzi, a da nije bio do sada? E, tu se negde ne mešam. Često znam ko je izbor za zadrugu, ali se dosta puta, mislim, nije to moj posao, niti ja mogu da se mešam u takve stvari. Koga bi specijalno voleo da vidim? Pa mislim da najbolji izbor naprave ljudi koji prave izbor. I svakog puta se iznenadim i nisam baš najbolji u proceni ko je pre početka zadruge, ko je dobar, a ko nije. Evo, na primjer, otkriću vam jednu stvar. Apsolutno mi je bilo užasno da Dalila i Dejan ulaze u zadrugu 5. Čak sam ih pitao šta će nam ovi baba i deda, koga oni interesuju. A eto, znate svi šta se desilo. Tako da, od tada niti biram, niti pokušavam, niti me interesuje ko je učesnik i sem u trenucima kad treba da uđem u kuću i da vidim šta se desilo i da se dogode nominacije ili da odem na intervjue, da vidim, da pregledam situacije koje su se u prethodnih 7 dana izdešavale. Tako da ne mešam se koga bih voleo da vidim, pa sve one za koje oni koji biraju to najbolje, zbog toga je najgledaniji projekat svih vremena na ovim prostorima, trenutno ne postoje, trenutno je šer takav da nikada u istoriji nije bio takav. Tako da to dovoljno govori o profesionalnosti i izboru i pravilnom izboru učesnika od strane ljudi kojima je to posao. Sledeće pitanje je šta stvarno misliš o ljubavnom trouglu Ana Zvezdan Anđela? Svašta kao posmatrač, ali kao voditelj ne mislim previše, izuzev činjeničnog stanja, a to je da je došlo do prevare, da se desila prevara, da je Ana prevarena žena. Mene malo više fascinira ponašanje bivših žrtava i učesnika takvih odnosa, koji sada iznose neke čudne stavove, ali čudne stavove i čudna razmišljanja. To je ovako, to je onako, ne mislim da bilo ko zaslužuje takvu stvar, bez obzira na život koji je i kakav je vodio napolju. A neki od bivših žrtava se ponašaju na vrlo čudan način, ali ja mislim da to govori o tome da li su ili nisu bili žrtve svega toga. Da li misliš da će Ana Ćurčić da pobedi u zadruzi? Da li je ona nova Kija Kockar? Joj, pa ne znam, ne bih ja poredio izuzev toga da su obe prevarene žene na televiziji. A to da li će Ana da Ćurčić da pobedi ili bilo ko, ja moram jednu stvar da vam kažem. Mene lično apsolutno boli uvo ko će da pobedi. Kogod da pobedi, taj neko nije neko ko je iz naše kuće, pa će taj novac doneti nama, mislim, na člana porodice. Tako da o tome neka brinu članovi porodice i svih ostalih. Mislim da je čak svih ostalih koji rade sa mnom da nas apsolutno ne interesuje ko će da pobedi. Nama je interesantno da je gledanost dobra, da ljudi gledaju reality, da su priče zanimljive i sve ono što se oko svega toga dešava. Tako da, ko će da pobedi, ta nagrada svakako ide. Svakako, televizija Pink daje tu nagradu nekome ko pobedi, tako da sasvim nam je sve jedno, bar ja mislim tako. Ko će pobediti, ko neće pobediti, kad će taj novac otići u ruke nekog ko nije član naše porodice. Mislim da generalno i stav ljudi treba da bude takav. I da tu ukućani prave tu neku famu, joj, oni će ovo, oni će ovo, oni će ovako, oni će onako. Mislim da je to totalno smešna stvar. A i kad kao neko ko je član produkcije i voditelj posmatraš sve ove komentare i ove budalaštine, tek onda skontaš koliko ljudi pojma nemaju, ali kako bih ja rekao, reakcije su bitne. Sljedeće pitanje je, da li si posle svega ponovo išao na Kosovo, da li tamo imaš još rodbine? Naravno da sam išao i naravno da idem i naravno da ću uvek ići na Kosovo i Metohiju. Najlepši delovi moje mladosti su vezani za južnu srpsku pokrajinu, tako da će Kosovo i Metohija biti negde uvek, pa mogu slobodno da kažem u većinskom delu mog srca, i većinski mi je rodbina dole. Moja majka živi na Kosovu i Metohiji, i tetka, i ujaci, i braća, i sestre. I uvek kada ovako negde dolaze praznici, ja se setim
najlepših trenutaka svog života, mogu slobodno da kažem, a to je kad smo bili kod babe i kod dede, svi unuci zajedno i kada su bili Uskrs i Božić i kako smo lepo i bezbrižno živeli, što ne bih mogao reći za sada. I to će mi biti neka najveća žal što se to vreme nikada više neće ponoviti u ovome životu. Tako da, to su stvari koje umeju čak i suze na oči da mi nateraju mnogo puta kada se setim i kada pomislim na sve to. I uvek ću ići i uvek ću obilaziti i svakome ko mi se obrati za pomoć, da ja to vidim sa Kosova i Metohije, a da mogu da pomognem na bilo koji način, uvek ću pomoći. Nisam morao ovo pitanje da ostavim kao predposlednje, evo ide i poslednje pitanje. Koje te pitanje najviše nervira? Najviše me nerviraju retorička pitanja kako sam, šta radim, od strane ljudi koji ne čuju odgovor na ta pitanja, jer ja umem, nažalost, da ih postavim, tako da retorički razgovori, retorička pitanja me ne zanimaju i pitanja gde si bio, šta si radio, u toj nekoj neposrednoj komunikaciji sa ljudima, tako da to su pitanja koja mogu da me iznerviraju, kao kako si, kao, mislim, a znam da te ne interesuje kako sam, tako da to je to. Hvala i dobro je što je ovo bilo pretposlednje pitanje vezano za Kosovo i Metohiju, a ne pre toga, s obzirom da sam ga video ovde kao pretposlednje, jer, eto, izgubio sam se i na poslednjem pitanju. Hvala puno i veliki pozdrav za celu redakciju Informer novina i za selfie intervju.